Knjiga o sudijama, poglavlje 12. Propast plemena Jefremova, Avesan, Elon i Abidon sudije u Izraelu. Dakle, sad imamo jedan malo brži prelaz. A ljudi od plemena Jefremova skupiše se i prešavši na sever, rekoše Jeftaju, zašto si išao u boj na sinove Amnove, a nas nisi pozvao da idemo s tobom, spalit ćemo ognjem tvoj dom i tebe. A Jefta im reče, imah veliku raspravu sa sinovima Amonovijem, ja i moj narod, i pozvah vas, ali mene izbaviste iz ruku njegovih. Ja sam vas zvao, ali vi ste se pravili ludi. Pa videći da mene izbaviste, stavih dušu svoju i ruku svoju i otidoh na sinove Amonove, i Bog mi ih dade u ruke, pa šta ste sada došli k meni da se bijete sa mnom? Dakle, ja sam vas zvao, ništa niste uradili, šta sad hoćete? Tada Jeftaj skupi sve ljude od Galada i udari na Jefrema. Ljudi od Galada pobiše Jefrema, jer govorohu, begunci ste Jefremovi, ljudi od Galada koji se bavite među Jefremom i među Manasijom. I Galad uze Jefremu brodove jordanske i kad ih od Jefrema dobe, kada koji od Jefrema pobeže i reče, pusti me da pređem, rekoše mu oni od Galada, jesi li od Jefrema? I kada on reče, nisam, a onda mu oni rekoše, reci Šibolet, a on reče Sibolet, i nemogući dobro izgovoriti reči, tada ga uhvatiše i ubiše na brodu jordanskom. Reč je zapravo o prelazu preko Jordana, jer to se, taj prelaz preko vode se obično zvao brod. Dakle, nije brod kao brod, nego mesto gde se prelazi preko Jordana. Tada uhvatiše i zaklaše na brodu, to jest na prelazu jordanskom, i pogibe u ono vreme iz plemena Jefremova 42.000 ljudi. Dakle, gotovo celo Jefremovo pleme, njih 42.000, su bili pobijeni. A Jeftaj bi sudija u Izraelu 6 godina i umre i bi pogreben u gradu Galadskom. Da se nisu kačili sa Jeftajem, oni bi ostali u životu. Kad ih je zvao da mu pomogne, oni nisu hteli. Sada kada se on oslobodio od Amalika, oni su hteli da ratuju s njim, pa su dobili što su hteli. A posle njega bi sudija Izraelu Avesan iz Vitlejema imaše 30 sinova i 30 kćeri koje razda iz kuće i 30 devojaka dovede sinovima svojim iz drugih kuća i bi sudija u Izraelu 7 godina. Potom umre Avesan i bi pogreban u Betlehemu. Posle njega bi sudija u Izraelu Elon od Zavulonova i on bi sudija u Izraelu 10 godina. Potom umre Elon od Zavulona i bi pogreben u Ajalonu i u zemlji Zavulonovoj. I posle njega bi sudija u Izraelu Avidon, sin Elilov, Faratonjanin, i on imaše 40 sinova i 30 unuka koji jahahu 70 magaraca. I bi sudija u Izraelu 8 godina, potom umre Evlon, sin Elilov, Faratonjanin, i bi pogreben u Faratonu u zemlji Jefremovoj na gori Amaličkoj. I vidimo da je to tako išlo kod njih, malo levo, malo desno, i da nisu baš bili verni Bogu, zapravo nisu bili verni Bogu uopšte, i stalno su hramali na levo i na desno, i sledeći sudija koji će biti, to je Samson, i o njemu će biti više poglavlja, i to ćemo proći kroz taj tekst. Vidimo da je Jefremovo pleme bilo skoro pa zatrto. I na kraju u knjige o sudijama vidjet ćemo da će još jedno pleme biti skoro pa zatrto. Ostaće samo nekolicina njih koje očitalo plemena. Zašto se to dešavalo tako? Zato što nisu živeli po reči Božjoj. Nisu slušali Boga, nego su bili oholi, drski, nadmeni. I malo im je bilo to što su imali, nego su onda ustajali jedni na druge i ovi ostali su ih napadali s polja. I stalno je bila ta propast, 400 i više godina oni su tako stradali jedni od drugih i od okolnih naroda, jer nisu želeli da služe Bogu. Ono što vidimo danas u svetu, a to je da svet
jako brzo propada i da se sve više zlo uvećava i umnožava u svetu, multiplicira. Zašto? Zato što su ljudi, baš kao i oni, sinovi Izraelovi, ostavili Boga i krenuli za drugim bogovima, i onda Bog prepušta svet njihovom izboru i onda jedni narodi ustaju na druge narode, i kako kaže Hristos, ustaće narod na narod i carstvo na carstvo, i bit će glad i pomor i zemlja će se tresti po svetu, i to je sve početak stradanja, i tako je bilo onda i tako traje već 2000 godina, i evo sada kada se polako bliži kraj istorije spasenja, situacija se sve više i više usložnjava i svakako da kada bude došao dan Hristovog dolaska, da će to biti vreme kakvo nije bilo otkako je ljudi na zemlji. Veliki sil na stvoritelju, hvala neka ti je sila, moć, čast, na ljubavi i milosti, na daru spasenja u ljubljenom sinu Hristu. Ti nas čuvaj i pripravi za tvoje carstvo i za tvoj dolazak, a tebi slava, sila, moć, čast neka je, što ćeš nam pomoći da ne budemo kao tvoj narod koji je stalno išao protiv tebe, išao za drugim bogovima i činio zlo, daj da se okrenemo ka tebi, ka nebeskom dobru i ka blagoslovima koji se nam ti pripravi u tvome sinu, a tebi slava, sila, moć, čast neka na svemu Hristovo ime do veka večno i u sve vekove vekova. Amen. Lep pozdrav svima.